Iz bogate ponude u Menda radnji izdvajamo brend koji nijedan roditelj sigurno ne treba da zaboravi. Aleksandra, o čemu se radi? To je brend koji mi uvek imamo u radnji. To je originalna Pavlovićeva mast koja postoji već godinama, tradicija stara 70 godina. Svaka majka svojoj ćerci prenese da je ona najbolja za njenu bebu. Nastala je posle Drugog svetskog rata i kao takva još i dan danas postoji, još se dan danas koristi. Koriste znači roditelji za bebe u regiji pelena, koriste posle i veća deca i omladina i stariji ljudi, bake, deke, svi koriste u slučaju nekog ojeda i neke potrebe. Može se koristiti normalno i u svim drugim situacijama kad želite da negujete bilo koji deo kože, da li je bebeći, da li je za stariju osobu. To je brend kome se veoma veruje, zato što generacije svedoče o njegovom kvalitetu. Aleksandra, da li se originalna Pavlovićeva mast prodaje još negde osim u Srbiji? Prodaje se naravno u Srbiji, prodaje se svuda u dijaspori gde živi sav naš svet. Znači i u Australiji, i u Americi, u Evropi, Aziji, znači ima je svuda. Da li Pavlovićeva mast i dalje ima onaj fantastičan miris badema? Ima, evo, uveri se. Da, miriše na tradiciju i kvalitet.